počinje crna svadba. Gledalci će u subotu i nedelju biti u prilici da pogledaju prve dve epizode onoga što svi dugo iščekujemo. Ono što je mene privuklo je fantastičan scenarijo koji zaista mislim da može da parira svetskim serijama. Dok sam čitala, nisam mogla da se odvojim. Spoji dve linije radnje koje su u 70. i u sadašnjosti, tako da će se to vrlo uzbudljivo isprepletati. Mislim, će biti jedna od onih serija gde će gledalci, kada se završi svaka epizoda, biti a ne moramo da čekamo sad još nedelju dana. Tako da, eto, to je sigurno razlog da ostanu uz TV ekrane.